Marko, evo nas na kraju. Ja bih rekao na kraju ili na novom početku. O tom početku ćemo sigurno razgovarati kasnije. Ja sećam prvih dana, evo znam i ovo sada što se događa. Došli ste s ciljem da se Radnički vrati u prvu ligu. Išlo je to postepeno, išlo je lagano. Zatekli ste tim koji niste očekivali. Napravili ste atmosferu, uradili mnogo toga i evo vratili smo se. Čestitam. Pre svega hvala na čestitkama, pa upravo tako. Zatekao sam stvari više jednu situaciju, ne tim kao tim, igrački je taj tim bio više nego korektan i to smo puno puta rekli, ali smo imali jednu situaciju koja je, nije bila dobra, normalno kad nema rezultata, nema ni neke atmosfere, kad je to sve čini jednu celinu, normalno je, kad igrači ne pobeđuju ili kad u šest kola imaju, ne znam, samo dve pobede, ako sam u pravu. Onda to samopouzdanje koje treba da imaju i koje treba da iskazuju iz dana u dan nije bilo na nekom zadovoljavajućem nivou. Međutim, eto, krenuli smo, kao što ste rekli, korak po korak. Ono što bi sad i opet želeo da kažem da je to dobra selektirana ekipa, da se tu radilo. Međutim, bilo je nekih, da li ovakih ili neki ne bi stvarno ulazio u to situacija, malo kašnjenja sa grčkim kadrom i tako dalje, ali uspeli smo da napravimo, da stabilizujemo pre svega tu situaciju, uspeli smo da u tom delu, ako se ja ne varamo, 9 utakmica, 8 dobijemo od momenta kad sam ja došao, imali smo taj jedan poraz, da smanjimo razliku na polusezoni na 5 bodova, što je negde bilo prihvatljivo, s obzirom da je bio taj još jedan međusobni susret i kockice su se polako slagale, imali smo neka iskakanja kao što sami znamo s tim igračkim kadrom na polusezoni, ali eto, sve u svemu i ono što je najvažnije, generalno najvažnije da smo mi uspeli da napravimo taj iskorak koji smo želili, da vratimo Radnički tamo gde mu je mesto, gde pripada po svim stvarima i organizaciji kluba i infrastrukturi i u krajnjem slučaju i momci su pokazali da su iznad ovog ranga takmičenja zaslužuju više. Na terenu poštenom igramo 33 kola i sutra i za neki dan 34. Tako da kad se sve podvuče, ono što možemo reći sigurno da je Radnički apsolutno zasluženo svoju ovu ligu. Ovo je svečarska izjava, mi ćemo napraviti jednu detaljniju analizu kompletnog prvenstva. Samo još jedan detalj, ja sam čestitao predsjedniku na potezima, na odlukama koje je donao. Jedna od tih odluka je dovesti Marka Vidojevića, potom su došli igrači i ono što je bilo najvažnije, fudbalski najvažnije u svemu, da je u slučajnici bila dobra atmosfera, da ste napravili igru i da je ovaj Radnički za Srpsku ligu pokazalo se bio najbolji. Jeste, kažem, to nije upitno uopšte, stvarno smo imali i neke sjajne partije tu, u krajnjem slučaju imali smo u direktnom okršaju pokazali da smo kvalitetnija ekipa od ekipe Temnića s kojima smo do bukvalno pre 3-4 dana vodili borbu za taj ulazak. Te neke stvari su išle, kažem, korak po korak, poklapale su se i imali smo to stvarno moram da istaknem i radnu atmosferu i ovu atmosferu koja to prati i onda to se stalno, kažem, jedno bez drugog ne može i tako je tako je u pravim sredinama, tako je u klubovima koji imaju neku ambiciju i klubovima koji žele da naprave neki iskorak. Mi smo želeli jednostavno da se vratimo, da izađemo iz ovog ranga takmičenja. Uspeli smo i ja sad pred svega moram da iskoristim ovu priliku, da još jednom čestitam momcima, jer su stvarno oni prvi ti koji su izdali stručnom štabu, Nenadu Jončiću i Milanu Stavelu, koji imaju sjajnu saradnju s kojima sam imao od prvog dana, da smo mi negde imali saradnju i u mom prvom boravku ovde, ali tada je Jonča bio golman još, a Milan je isto radio s nama, imao sam sjajnu saradnju i sa njima, naravno predsjedniku kluba, Đuniću, svim ljudima zaposlenim u klubu, ovih momcima koji su, nisu toliko na meti javnosti i koji se ne ističu, ali ekonomima, maserima i svim momcima, medicinskom osoblju, znači generalno stvarno jedan skup pre svega dobrih ljudi, korektnih, i onda smo uspostavili jednu saradnju na, čini mi se, obostrano zadovoljstvo, ja se nadam da je tako, i uspeli da poguramo. Znači ono što uvek se ističe i mora se istaći da nije klub samo ekipa i onih 10, 15, 20 igrača, nego je klub i stručni štab i ljudi koji rade u klubu i sve te stvari, ako su dobre, onda mogu da dođe neki rezultati koji su pozitivni. Marko, čestitam. Hvala vam.